I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na Novaja Games kanal. Ljudi, danas igramo Minecraft u 1.10 verziji preživljavanja. Yeah! Ok, prije svega moram ispričati zašto nije bilo preživljavanja, iako sam bio izbacio epizodu. Bilo je to da sam ja resetirao cijeli kompjuter i taj svijet se obriso, ja nisam sačuvao link svijeta i onako nismo ništa ni radili, tako da evo nas tu u 1.10.2 verziji i idemo sad create world. Prvo ću settings se napraviti, bonus chest stavit ću on, allow cheats ništa, stavit ću na large biomes pošto ja volim one velike planine. A sad imamo samo još, kako ćemo ime? Znam. Noja. Neću tako, hoću normalno. Noja S1, kao sezona 1. Ok, idemo sad kreatat vrlo ljudi, ja ne znam kako će ovo, koliko će ovo trajat, nemam nikakvu temu jer onako želim samo chillat i malo o nečemu možda popričat s vama ako se sjetim. Ok, ostavit ću malo neka se svijet očita i da, tekstura vam je, ajme vi predložite neke teksture, ali za sad snimam. To jest, da, ne rade ove teksture nijedne, ali da, teksture onda nema, što je zajebano, ali dobro, idemo ovdje, what the fuck, šta je ovo, žuštine, aha, okej, okay, radi, ček sam malo, aha, rade te takve stvari kao, okej, okay, ali neće stekovat, ovako kad stisnem jedan, ne žele ući, nego ovako moram, ajde, okej, okay. Ja ne znam ništa, nisam nikakve stvari gledao za poslije verzije 1.9. Zašto nisam, nemam pojma. Znači ne znam, hoću, jel ima kakvi novi mobovi ili nešto, ali ja se iskreno malo čak i bojim, zato što šta ako ovo propadne, ja neću moći. Zoro, to nije isto, Dark Oak. A to smo dobili često, ja ću to ostaviti tu. Zapravo ću taj čest, wow, jel to novi sound? Sad ćemo i vidjeti, musics. Da, definitivno novi zvuk, što mi je drago jer ovaj novi zvuk koji to je Minecraft i treba ubaciti. Ok, da vidim sad, FOV bio sam stavio na 86, ne znam zašto, ali inače igram na stotki. Ok, mrzim kad se spavnam u ovoj tu šumi, u ovakvom biomu, volim onako kad mi je, ne znam, tamo je. Moram otići u onaj normalan biome, pošto ja njega jedino volim. Ok, pobit ću malo ove. Ok, da, moram čekati, wow. Please. Daj, bitch. Malo ću još smanjit. I, da. Sad, u svakoj epizodi ću morat downloadat links, to jest, morat ću sačuvat ovaj svijet. Zašto ne mogu? Aha. Da, ovako ću ja to. Brže će biti. Ok, odjedi. Mrzim ovu PvP taktiku, ne taktiku, nego ovaj PvP. Ovo poslije 1.9 verzije, stvarno ga ne volim. Šta je ovo sad bio neki frame drop? Lol, ti si luda na brašno, ok. Evo se popet gore sa ovim tu woodom i pošto ne volim ovakav dark neki. Volim gradit sa njim, ali ne volim ga nosit ni tišta. Jedino kad radim neku crno-bijelu kombinaciju u gradnji, onda ga jedino volim, ali vraća nam hrane, zato i ubijam ova tu sranja. Ok, daj crkni, jebote. Jel se može critical dati ovakav? Sad ćemo vidjeti. Ok, super. Koliko će onda treba biti? O, tri puta. Ok, tri puta, dobro, nije puno. Već smo pola pikeksa potrošili i bilo bi bolje da, oh my god, ti se šališ. Ja sam glup, ja ne znam PvP u ovoj verziji, pošto mrzim onako kad, ok, tamo je zombi, ali ja se sa njima još, oh my god, dva zombija, ok, odi vam. Mama mia, šta ako me ubiju, čuo sam da su puno jači. Jesam stavio na normal, Uš umrije danas. Ne, auto jump mi je uključen. Čuo sam da toga ima. Oh fuck. Ne, auto jump, mrzim to.
Ok, ja ću njega sad isključiti pa se vratim. Nice. Da, eto, nova epizoda preživljavanja, to je prva epizoda i nadam se da će ovo sad biti preživljavanje do kraja, da neću morati opet započinjati i... A vjerovatno će to tako i biti, tako da... ne želim se za to uopće brinut. Idemo sad, treba bi kamena si izmajnat, pošto će mi pući pickaxe, ali ne da mi se praviti novi. Ok. 3, super. Ok, nice. Idemo odmah mi napraviti to. Dobili smo odmah ovih na početku onom čestu. Wow, ne može se na takav način kraftat. Onako da samo tu kad se krafta stisnete 2 i on vam prebaci na drugi slot. To su glupo. Ne znam zašto to izbaci, to su, pa, retardirani su, eto. Šalim se. U ovoj epizodi malo ćemo ići u mine i da, eto, ovaj, čujem gore još svinji, a... Okej, okay, fuck. Ne volim... O, da, opet sam tako kraftao, wow. Ne volim ovako kad se ovako može prebaciti, ok, dobro je to što su ostavili. Treba bi samo koala naći pa da možemo ići u mine. Pošto je ovo jako mračno i sorry što ne vidite, ali... mi ćemo odmah u prvoj epizodi biti full iron, što je super. To jest, nećemo biti full iron, nego ćemo imati irona za full iron. Već ga imamo. Ok, wow, nekad mi zna baš onako zafrimat. Ok, imamo 26 irona i... Da, e, ovo je tu, je li ovo Endersite ili šta je tu? Ne Endersite, nego, ok, Diorite. Diorite-a volim, baš onako, volim ga onako spojiti u 4, onda dobijemo neki lijepi onaki blok. Taj baš volim i tako hoću kuću. Sa njim sam sagradio na vanili Nordic Purple. Sagradio sam ovaj enchanting kao... E da, vanila se zatvara, tako da neće biti više epizoda. Wow, zašto mi frema? Vanila se zatvara i neće biti više epizoda na njoj. Pokušao sam nagovoriti pulpru. Niko nije bio aktivan. Ja evo sam po sebi nisam bio aktivan, to priznajem naravno. Ovaj, ja se ispričavam, ali... Jednostavno, na vanili ono kad napriš neke stvari, jednostavno ti dosadi jer... Ono, kad vidiš, uđeš, nema nikog na serveru, nemaš ništa radit, ono, bude ti dosadno i... Da, eto, ne znam. Okej, ja ako... Wow, šta mi je? Ako uskoro ne... Wow, oh my god! Tako sam se zasru sad, umri. Jebote, šta je ovo, hack speed. Da, umri! Umri, znam da te moram. Oh. Oh my god. Oh. Ok, ja, ne, fuck, nemam, ok, torčevi, to! Oh my god, skoro me kilo. Ja nijednom nisam onako kritika lupio, ajde odjebi sad. Ok, ja ako crknem, daj jedi. Što je to, pig unutra? Wow. Ok, ne želim umrijet. Odmah u prvoj epizodi, stavit ćemo tu to, ne znam zašto. Ok, idemo ubiti ovog tu zombija i stvarno mrzim ih. Dobro zombi, ali ako skeleton nam dođe, napuni se to. Ok. Najs su koliko, 3-4 šata, nemam pojma. Ok. Idemo ovdje dole, ubiti ovu pigicu i pigica. Ok, nice. Mogu bi ja to i peć polako, a šta vi mislite? Morat ću samo ispeć malo, to jest skopat cobblestone pa da napravim ovu... Pešnicu, wow. Tako, stavit ću, evo, to. I to i neka se peće. Ovdje, bar ćemo imat svjetlo tu na početku. To je nice. Okej, okay, idem još malo kopat i, da, malo kopat. What the fuck? imamo već 40 irona. Plus ova 3, 43. 44. Tu imamo još. Evo, mrzim tako kad moram kopat, onda još 500 blokova da oni padnu dole. Eto, okej. Okay. Aaaa, cool, to. Može. Ko naručen. Okej, okay, odmah ću ja napraviti ovako. To. Ne, fuck. Okej, okay, super, sad se ne moramo brinuti za svjetlost i... Nice, ljudi, nadam se da će biti supporta na ovom videu. Evo, lajkujte ga ako želite još... Ne volim to govorit, ali... Lajkujte ako želite još ovog preživljavanja, jer da ja znam,
i volim čitati onako komentare, tako da to me onako inspirira, to jest motivira, nemam pojma kako da to kažem, za dalji nastavak snimanja, jer ja ono kad vidim, dobro, ja se na hejt toliko i ne obazirim, pošto ga više baš i nea, bilo ga je na vanili, ima oko 6, a mislim dislajkova, nemam pojma. Stvarno ne znam zašto i ok, ovdje je Skeleton. Zašto je on tako brz? Šta je ovo, čovječe? Ok, idem tamo po hranu i ne znam, ok. Još ćemo staviti, neka se to sve ispeče. Tako, mogu bi čak još jednu napraviti, stvarno nemam cobblestona. Ok, da mogu ovo pokupiti, ne mogu. Mogu bi ja, znam. Craftat ću si iron sword, ne, to jest, skoro sam rekao diamond sword, stone sword, da se barem mogu s čime ubiti, ne, ja ne vjerujem, ja ne mogu vjerovat, okej, okay. Ok ljudi, ja sad čekam da mi se hrana cijela ispeče i irona, sad ću craftat karpicu, lijepo, šteta mi je što, ne znam jel uopće ima koja tekstura, za 1.7, za 1.10, 2, 1.10, ovo sam tu sagradio da mi niko ne smeta, sad idemo dalje, barim imamo nešto od armora pa možemo ubiti ovog skeletona koji je tu, da, i stoji koketnes, ali sad ćemo mi njega riješiti. Da, ok, odvam, imam iron sword tako da si dead, nice, i boss smo dobili, to mi se sviđa, da mogu sad to nice, ok, ovo na tricu, idemo. Kopaj. Trebao sam si iron pickaxe napraviti, ali da, eto, ne znam. Da, ne znam više o čemu da pričam, čovječe, nemam ni jednu temu. Znam da ste mi vi pisali u pretprošlim klipovima, u prošlim klipovima neke teme, ali želim onako napraviti jedan klip poseban na tu temu, ne da bude preživljavanje, nego baš onako da bude lijepo sa fiskom. Oh my god, šta ja pričam, wow, pričam sto nas, a čovječe, ne mogu onda normalno reći. Želim onako da bude to kao, onako lijepa je epizoda koju ću onako posvetiti totalno tom komentariju o toj temi, i van je mrak i to je loše. Okej, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu, ja se nadam da ste uživali i u sljedećoj epizodi još ćemo ići više minat i wow, what the fuck, lol, what, what the fuck, ok ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, ostavite like ako jeste, podržite ovaj serijal da znam jel da ga nastavljam dalje ili da ga ne nastavljam, tako da ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav! We'll be right back.